za nas je ovo uobičajena praksa, da razgovaramo do duše nekad u Beogradu, nekad ovako izmešteno, što mislim da je i bolje za nas da dođemo ovdje ili gdje god imamo sastanke. Naravno, pre mene su ljudi rekli sve ono konkretno šta je dogovoreno po svakoj opštini, odnosno gradu, ali ono što jeste važno, budući da se nalazimo danas ovdje na istočnom kraku, to je da postoji ne samo obaveza, ali naravno i dogovor sa svim sa okruzima, dakle ovog puta sa Pirotskim okrugom, da sve ono što se tokom izgradnje koridora od puteva na neki način uništavalo, što je potpuno i prirodno i normalno da se to dešava, da će to sve naravno biti vraćeno ne u prvobitno stanje, nego će biti rešeno, sređeno i biti potpuno rehabilitovano. Dakle, ti putevi će biti uređeni. Jedan deo, naravno najveći deo, će raditi Koridori Srbije kroz kredit Evropske banke za obnovu i razvoj. Cenić mi je danas rekao da je to oko 50 miliona evra ćemo mi potrošiti na sve te puteve koji negde su na bilo koji način bili uništavani u prethodnom periodu. Što se tiče samih puteva Srbije, oni su se danas takođe obavezali da će uložiti dodatno, pored održavanja redovnog koje rade, u samom okrugu biće dodatno uloženo oko 600 miliona dinara na rehabilitaciju određenih puteva koji nisu samo, odmah da kažem, regionalni putevi, nego su takođe i opštinski putevi. I mislim da ćemo mi u narednom periodu, to je neki dogovor, da na početkom jeseni imamo ponovo sastanak, pre toga da vidimo šta je sve urađeno. Vrlo je važna komunalna takođe infrastruktura. U poslednje vreme ili poslednje godinu dana čini mi se da putna infrastruktura nekako smo uspeli da napravimo određeni ne samo sistem, nego i da imamo dovoljno novca da možemo da rehabilitujemo i rekonstruišemo puteve. Ono što stoji kao definitivno problem na celoj teritoriji Republike Srbije jeste pitanje komunalne infrastrukture. Razgovarali smo nešto malo danas vezano za Pirot, ali i za Belu Palanku i nastavit ćemo to da radimo u narednom periodu.